Bravo, bravo, Prvo posle! Navijači! Ja moram! Ispolivali smo. A gledaj ga Zumbul. Aj Zumbula. A Zumbul se stvario, Zumbul se stvario, da. Hvala za polivanje! Ko je najbolji? Lavovi? Ko je najlepši? Šakić? Ko je najbolji? Ko je najbolji? Čekaj. Idemo. Ko je najbolji? Lavovi, ko je najlepši? Ko je najlepši? Ljudi, zaslužili ste! Ajmo vas sad! Tako do kraja sezone! 1, 2, 3! Što me ne slušate? Znate što... Deda! Deda! Deda, ajme se ko ne leći! Namjerno sve koliko minuta dugo! Jebi bre, to je drugo. Ajde, čao! Ale... Samo nešto dole, a on samo dođe u desno.
Ja snimam. Evo tu umetniš. Da. Ćo. Samo umetniš.